Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite informativnu emisiju Dan televizije Santos. Moje ime je Aleksandra Forotičan-Žauški i na samom početku gledamo koje su to vesti obeležile današnji dan. Sva najteža krivična dela u policijskoj upravi Zrenjanin u protekloj godini rešena. Policija svakako stavlja, i odeljenje kriminalističke policije stavlja uvek akcenat na najteža krivična dela, na suzbijanje takođe imovinskih krivičnih dela, na suzbijanje trgovine narkoticima i drogom. Ekipa televizije Santos posetila porodicu u Mužlji koja živi u veoma teškim uslovima. Ja sam njih dobio preko jednog čovjeka da su tražili ovaj stan, pošto nisu imali gde ljudi da se smestidu. U vinogradima u Srednjobanatskom okrugu u toku rezidba vinove loze. Mi trenutno radimo negde oko 90 ari, nekog hektara vinograda, negde oko 3600 čokota na toj površini. Vreme sutra oblačno i toplo. Sva najteža krivična dela u policijskoj upravi Zrenjanin u protekloj godini su rešena. Najzastupljenija su dela krađe i teške krađe kako među maloletnicima, tako i među odraslim licima. Porodično nasilje i dalje je prisutno, ali se sistematski dobro borimo protiv njega. Može se reći da je Zrenjanin bezbedno mesto za život, poručuje Đorđe Miolski, šef odseka kriminalističke policije Policijske uprave Zrenjanin. Bezbednosna situacija u Zrenjaninu može se oceniti kao stabilna. Policijska uprava u Zrenjaninu kao i odeljenje kriminalističke policije preduzimaju sve mere oko sigurnosti građana. Sva najteža krivična dela u prošloj godini su rešena. Policija svakako stavlja i odeljenje kriminalističke policije stavlja uvek akcenat na najteža krivična dela, na suzbijanje takođe imovinskih krivičnih dela, na suzbijanje trgovine narkoticima i drogom. I mogu da kažem da Policijsku upravu Zrenjanin zaista to vrlo uspešno sprovodi, da mi u toku prošle godine smo rešili sva najteža krivična dela što se tiče teških ubistava, ubistava u pokušaju, teških telesnih povreda. Takođe mogu da kažem da smo imali veoma dobre rezultate na suzbijanju narkomanije, što je jedan od primarnih zadataka Ministarstva unutrašnjih poslova, i tu stavljamo zaista veliki akcenat na borbi protiv droga, gde smo samo u toku prošle godine zaplenili, imali smo 253 zaplene različitih vrsta narkotika, oko 35 kilograma narkotika smo zaplenili prošle godine, samo u jednoj akciji u novembru mesecu smo zaplenili preko 15 kilograma narkotika, 230 osoba smo procesuirali što se tiče krivičnih dela iz oblasti suzbijanja narkomanije, i zaista se tu stavlja veliki akcenat na borbu protiv droga. Mogu da kažem da Policijska uprava Zrenjanin zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova zaista i pored te represivne delatnosti koja je nama i primarna, veliku pažnju posvećuje i preventivnoj delatnosti održavanjem velikog broja edukativnih predavanja na temu iz oblasti suzbijanja narkomanije za uzrast školske dece i u drugim organizacijama gde budemo pozvani. Zaista se vrlo rado i odazivamo i mislimo da je to vrlo važan segment u borbi protiv narkomanije, kao što kažem, kao i taj represivni i ovaj preventivni deo. Maloletnički kriminal čini 6,7% od ukupnih krivičnih dela koja se izvrše na teritoriji Policijske uprave Zrenjanin. Imovinski delikti su najzastupljenija krivična dela generalno, pa tako i među maloletnicima. U prošloj godini je evidentirano 744 dela krađe i 254 dela teške krađe. S obzirom da nasilje u porodici je veliki društveni problem i on zaista zahteva snažne mere, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Policijska uprava u Zrenjaninu zaista se trude da na sve moguće načine u skladu sa zakonom prvenstveno spreče da dođe do vršenja ovih krivičnih dela, a kasnije i da se potencijalni izvršioci krivičnih dela adekvatno procesuiraju, a da se žrtvama ovih krivičnih dela pruži adekvatna zaštita u kasnijem periodu. Takođe, ovo je specifična oblast koja stvarno traži veliku pažnju i drugih subjekata koji učestvuju, centra socijalni rad, zdravstvenih institucija i tako dalje, naravno sve u skladu i sa zakonom i pod vođstvom javnog tužilaštva, koji je svakako glavni što se tiče krivično-pravnog procesuiranja ovih krivičnih dela. Mogu da kažem da, obzirom da postoji takozvani specijalni zakon o
koji je donet zakon o sprečavanju nasilja u porodici koji reguliše ovu oblast, mi smo u mogućnosti izricanja hitnih mera i mogu da kažem da je Policijska uprava u Zrenjaninu u toku prošle godine ukupno 979 hitnih mera izrekla, od čega 660 hitnih mera zabrane učiniocu da kontaktira žrtvu nasilja i prilazi joj, a 319 hitnih mera privremenog udaljenja učinioca iz stana. Mislim da te hitne mere daju dobar rezultat i Zrenjanin je zaista pokazao kao vrlo odgovoran u suzbijanju ove problematike, obzirom da takozvani zrenjaninski model funkcioniše već duže vreme, koji jednostavno daje dobre rezultate. Apelovao bih i na sve druge da kada primete porodično nasilje, da takve slučajeve prijave policiji. To je vrlo važno, zato što na taj način ćemo se na adekvatan način izboriti s ovim problemom i možda preduprediti neku veću ili ozbiljniju ili težu posledicu. Kako bi bezbednost građana bila na što višem nivou, pojačana je pozornička i patrolna delatnost na ulicama grada Zrenjanina. I to je rezultiralo da su na delu uhvaćena 274 učinioca krivičnih dela. Prošle godine je zanimljivo prijavljeno 12 krađa, odnosno nestanaka automobila, od kojih su 10 pronađeni, a za preostala dva se još uvek traga. Nakon apela na društvenim mrežama koje je uputio stolar Mile, poznat javnosti po mnogobrojnim humanim gestovima, ekipa televizije Santos posetila je porodicu u Muždi koja živi u veoma teškim uslovima. Milorad Juraković, poznatiji kao Mile Stolar, čovek koji je do sada organizovao brojne humanitarne akcije, nedavno je posetio jednu porodicu u Mužlji koja živi u veoma teškim uslovima. Kako je naveo na svom profilu na društvenoj mreži, majka Aleksandra i njena tri sina žive kao podstanari u jednom delu porodične kuće, gde su ih primili Horvat Minjhart i njegova porodica. Ja sam njih dobio preko jednog čoveka da su tražili ovaj stan, pošto nisu imali gde ljudi da se smestidu. I tako već ima teče, rekao, 3 godine, kako su ovde, ova je 4. godina, pa smo odlučili, ja i moja supruga, kao neki donatori, da je ovaj deo ovde, što možda se vidi, da je ustupimo, da je to lično njeno, da to pripada njozi, da je sad više nije postanarka, sad je ovde kao gazdarica, ali to se nalazi u jednom dvorištu. Tako da mislim da joj ne smeta i to je, rekao sam, bilo nam je žao zbog dece, zato što dece kao deca su mala, nije ovaj otac toliko baš brinuo o njima koliko majka, majka je opet kao majka, otac im je očuo u zatvoru u Mitrovicu, dobio je 4,5 godine zatvora, pa ajde reko da joj koliko, toliko da je pomognemo, da joj izađemo u susret i rekao sam ovo joj sad je njeno, nije naše, sad je lično njeno. Trebalo bi ovdje da se nađu dobri ljudi koji bi donirali, da bi mogli da joj sredidu ovu zakupatilo za ovo ovdje. Ima tu dosta stolarije da se menja ako neko ima višak ili nešto, da joj prozore i to trebalo bi da se menjaju, da bi bilo cele zime žena više dima se nagutala nego što se ugrijala. Nema špore tu čega da loži kako treba. Deca kao deca su, znate, i oni hladno, kad im onda viče do hladno i ovo, onda, pa ja mislim da što smo mi mogli sa naše strane, mi smo joj izašli u susret, pa sad ja molim isto dobre ljudje koji hoće da je pomognu, neka slobodno dođu, neka vidu, pa ako želi du, neka joj pomognu. Kako je došlo do toga da se doselite ovdje? Preko njega. Preko jednog čovjeka, mislim. Gde ste do sada živjeli? Na Lesnini, bez struje. I zašto ste se ocelili odande? Zato što ima se bunu ljudi, to nije za njih, to za decu. Da li duzme socijalni rad decu, ja nisam dala. Ja sam rekla naću drugi stan i tako. A kako ste upali u ovu situaciju? Šta se dešava? Da li biste nam malo opisali? Kako ste? Vi ste sami sa decom? Da, sama sa troje. A gde je otac? Otac mi u Mitrovicu, u zatvoru. Da li ste zaposleni? Ne. Šta vam je sve potrebno, da li možete da nam kažete? Treba mi da se novira kuća, treba mi kupatilo, novi šporet, taj što treba, drva. Znači nemate ni šporet na kom možete da se grejete? Nemam. A šta je ono osnovno, da li deca oskudevaju možda u hrani, odeći ili kako uopšte preživljavate? No, odeće imaju
previše, samo mi hrane treba najviše tako za njih. Na ovu akciju već su se odazvali ljudi, da li ste dobili nešto što vam je potrebno možda? Nisam još dobila što mi je potrebno, još fali stvari. Pored hrane i odeće, porodici su potrebna i sredstva za higijenu, prašak za veš i ispravan frižider. Ako i vi želite da pomognete, možete se obratiti u prostorijama Crvenog krsta Mužlja ili pozvati broj telefona majke dečaka Janković Aleksandre 061 195 9827. Rezidba vinove loze izvodi se u vinogradima u Srednjobanatskom okrugu. Zbog kiše koja je padala u vreme berbe grožđa i nemogućnosti prskanja u toj fazi, vidljive su određena oštećenja. Rezidba vinove loze počela od Svetog Trifuna i još uvijek je u toku. Mi trenutno radimo negde oko 90 ari, nepun hektar vinograda, negde oko 3600 čokota na toj površini. Mešoviti sortiment dosta. Vidimo da stanje nije najidealnije baš u vinogradu. Naročito mi se sad nalazimo u zasadu Cabernet Sauvignona. Vidimo da je prošlogodišnjih mjesec dana kiša pred berbu ostavilo traga na lozi. To je bilo vreme kad nije moglo da se već štiti loza, zato što je i grožđe ušlo u neku fazu da ne sme da se tretira. Za to vreme razvijale su se neke određene gljivične bolesti. Ništa strašno, morat ćemo mnogo više da obratimo samo pažnju ove godine na tretmane. Tako da nismo nešto preterano, ne mogu da kažem da smo preterano zadovoljni, ali bit će to okej. Bit će na kraju to okej, samo ćemo morati mnogo više da obratimo pažnje i bit će mnogo više truda ove godine. Rezidbu uglavnom rade u isto vreme vinogradari ili vlasnici vinograda, ali tu ima izuzetaka. Mi imamo recimo čak i slučajeve kod nas u selu da imamo ljude koji recimo neće čak te njihove manje površine neće čak ni da režu dok recimo ne pojave se sokovi u lastarima i onda ni kažu da onda vide šta je živo pa tako režu, ali po meni ne treba čekati tako kasno zato što što više čekamo biljka krene da živi, mnogo teže zarastaju te rane, gubi čak te neke svoje materije i tu neku vodu na samom startu, tako da ne treba čak ni preterano odlagati, ali do neke polovine marta, možda negde tako, do pred kraja marta bi trebalo da se završi. U principu mi najviše praktikujemo dvostrani GIO sistem sa dva lastara, tu gde nam zahteva čokot, pravimo jednogubi sa jednim kondirom i jednim lukom, ali u principu najviše nekako držimo, imamo zasad na metar razmaka između biljaka i nekako nam se najbolje pokazalo sa bukvalno sa dvostranim lastarima. U zavisnosti od sorte grožđa, zavisi i način rezidbe. Svake godine moraju da se zasade novi čokoti i izvade bolesni ili osušeni. Baš zbog pojave fitoplazme i drugih bolesti, desi se da nekad moramo ceo čokot da uklonimo i onda zasađujemo. Uglavnom se zadržavamo na sortama koje već imamo i da ne širimo sortiment, da ne bude previše raznolikosti, tako da snalazimo se sami, uglavnom ovde kod nas je peskovito tlo i uglavnom sami proizvodimo sadni materijal od naravno zdravih čokota. Uzimamo reznice, zasadimo, to se ožili i to je to. A planovi za ovu godinu generalno? Pa planovi su da posvetimo dovoljno vremena i pažnje vinogradu da bi dobili krajnji kvalitet, da bi dobili dobro grožđe i na kraju i kvalitetno vino. Nakon rezidbe ići će povezivanje ili povijanje lukova, obavezan tretman nekim preparatima pre kretanja same vegetacije, moramo da zemljište sredimo, da ga iskultiviramo, uklonimo suvišan korov koji se pojavi između berbe i da kažemo onog kretanja vegetacije. Naravno, kasnije ide zaštita i kako već ide po redu sve. Vinogradari ovih dana imaju puno posla, od kog će zavisiti u velikoj meri kompletna rodna godina. We'll be right back.
Gomex. Izašao je novi broj porodičnog magazina. Preuzmite svoj besplatan primerak u najbližem Gomex marketu i upoznajte se sa fantastičnim akcijama. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc. Industrijska zona Bagljaš. Rezana građa. Letve. Daske. Armatura i armaturne mreže. Šidel dimnjaci. Stiropor. Lepak za stiropor. Gips ploče. Lepak za pločice. Praktična Kraft Master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 22. do 28. februara. Svež svinjski kare graničar, ma pakovanje kilogram 599,99, šargarepa kilogram 59,99. Vaš Gomex. Da li si spreman da prihvatiš izazov? Kaži šta možeš. Na delu. Najpovoljniji tehnički pregled. Transport Berar. Železnička 103. Stara plinara. Sve na jednom mestu. Bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda. Za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Platni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023-732-345, 062-805-1444 ili 062-805-1001. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalene, četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posjetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. Košarkašice Proletera nastavile su pobednički niz u drugoj ligi Srbije. Sinoć je na veoma ubedljiv način pobeđena ekipa Radničkog iz Beograda. Košarkašice Proletera 0-23 zabeležile su ubedljivu pobedu u 17. kolu druge lige Srbije. One su sinoć bile bolje od Radničkog iz Beograda, rezultat je bio 91-52. Dominirale su crveno-bele tokom čitavog susreta, a trener Marko Marinkov pružio je šansu za igru svim igračicama. Pre svega čestitke protivničkoj ekipi na fer i korektnoj borbi, a onda bih čestitala i svojim devojkama koje su ozbiljno shvatile utakmicu u prvom minutu. Nismo baš najbolje otvorili, ali ćemo u ovom ritmu završiti i da ovu sezonu pribeležimo kraj kako treba, kako i očekamo. Da li si zadovoljan svojom igrom? Pa uvek može bolje, ali najbitnije je ovaj rezultat, tako da bit će da bolje individualno, ali najbitnije.
Nakon 17 odigranih kola, tim iz Zrenjanina se nalazi na drugoj poziciji prvenstvene tabele i sasvim je blizu ostvarenja cilja, a to je plasman u elitu. U narednom kolu predstojećeg vikenda Crveno-bele igraju protiv Studenta u Nišu. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojlicu, deterđent za veš Ariel, 6 kg, 1099,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Istinu će naći samo oni koji je traže. Sudar politike, tajnih društava i mafije u lavirintu međunarodne zavere. Milutinov greh, Vanja Bulić i vaša laguna. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 22. do 28. februara. Svež svinjski kare graničar, ma pakovanje kilogram 599,99. Šargarepa kilogram 59,99. Vaš Gomex. Da li si spreman da prihvatiš izazov, preuzmeš odgovornost, dokažeš hrabrost i staneš u stroj odabranih? Prijavi se na konkurs za specijalne jedinice Vojske Srbije. Služimo Srbiji! Matijević, super akcija! Alpska kobasica, 399. Narodna kobasica, 245. Posebna kobasica, 229. Ulje, cvet banata, 205. Industrija mesa, Matijević. A sada pogledajmo i kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Nakon vesti možete pogledati naš dokumentarni program, a potom i sportski program, nakon čega sledi serijski program, a od 22 časa još jednom pogledajte emisiju Dan. A sada se još jednom podsjetimo koje su to vesti obeležile današnji dan. Sva najteža krivična dela u policijskoj upravi Zrenjanin u protekloj godini rešena. Policija svakako stavlja, i odeljenje kriminalističke policije stavlja uvek akcenat na najteža krivična dela, na suzbijanje takođe imovinskih krivičnih dela, na suzbijanje trgovine narkoticima i drogom. Ekipa televizije Santos posetila porodicu u Mužlji koja živi u veoma teškim uslovima. Ja sam njih dobio preko jednog čovjeka da su tražili ovaj stan, pošto nisu imali gde ljudi da se smestidu. U vinogradima u Srednjobanatskom okrugu u toku rezidba vinove loze. Mi trenutno radimo negde oko 90 ari, nekog hektara vinograda, negde oko 3600 čokota na toj površini. Vreme sutra oblačno i toplo. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Hvala na pažnji i prijatno večer.